Dok se među radikalima i na političkoj sceni Srbije dešava tektonski poremećaj i do tada neviđena partijska diferencijacija, Aleksandar Vučić se povlači iz javnosti. Podneo sam ostavku na funkciju Srpskoj radikalnoj stranci i na mesto generalnog sekretara stranke i na mesto šefa odborničke grupe u Skupštini grada Beograda. Izvesno vreme, ne znam koliko će to trajati, ne bih vam davao obećanja, ću se povući iz javnog života. Ja imam mnogo stvari koje mogu da radim, mogu od prevodilačkih poslova do berzanskih poslova, do sklapanja ugovora, šta god hoćete, mogu da pomažem bratu, imam bezbroj stvari koje mogu da radim.